Ovo ću ti ubaciti kao provokaciju. Ovo ću ti ubaciti kao provokaciju. Jer nema 24 sata. Nisam se ja to smijao, nego kad si ti pogled prema računu. Kad je provetom to. A nisi skužio kaj sam ja sam uzeo? Ne. Kaj sam uzeo? A kaj si uzeo ti neki tazu? Uzeo sam zato da nema nažalost nema Moja taj. Ono Si uzeo moja taj. Sad ispada da sam ja uzeo neku substancu dok tebe nije bilo u autu. Ja, znaš šta sam ti uzeo da listaš? Uzeo sam ti riječki novi list, jel će Rijeka biti prvak? Riječani komunisti, sve se mijenjaju. Jebate, a? Izbacili smo Betis. Kažu ti jebem, stričko moj. Daj mi reci tvoje stručno mišljenje. Ja sam isto iznenađen, kužiš. Mi kad smo izvukli Betis, bio je... Jel on bio najteži protivnik? Pa je. Najteži... Pa je u to doba dao, to izvlačenje. Da, pa Betis definitivno. Pa mogo je tu biti puno lakše. Kužiš. A ono Betis. I kaj? I svi smo rekli, gotovo je. To je to. Da, ja sam isto. Aha, da. Ali kurac, gotovo. I bez tvog Zvone Bobana. I bez Zvone Bobana, slušaj, bez Zvona. Ja nisam još niš rekao. Ti je, kad je taj čovjek? A da vidi, ne, ja gle ovako, nisam stigao Izgubio mu se trag sada. Nisam stigao pratiti ovo kaj se događa. A ti inače pratiš Zvonu Bobana, njegovih ide. Ja samo pratim šta govore kuvari. A je istina da se pomirao sa suprugom bivšom? Da. Da. Nisi to čuo? Jedino kao ona promijenila spolu muškarcu. Da su se navodno pomirao. Kada? Pa ne znam, onda... Ha dobro. Ne znam kako je to došlo do pomirenja, nešto je bilo izuzetno. Tako da. Da. Pa dobro, znaš šta? Možda mu se, kužiš, možda su se poželjeli. Pa ja sumnjam da njemu fali ponuda. Sumnjam da mu fali ponuda. Srško moj, daj mi reci, vidiš da za sport godimo, daj mi reci sad ovo ozbiljno. Kako stižeš sve? Kako stižem? Da jebeš ovo je materijal, ovo ćemo micati, prerazivati kako nam paše. Kako stižeš nekako ovo da popričamo onako... Najveći mi je problem velika i mala noža. Ako te bi te zamolklo prijatelja koji tebi se jedino mogu obratiti, da mi pomoći. Ti hoćeš reći da ti ne stigneš obaviti niti malo. Dojel si se u situaciju da ne stigneš obaviti ni veliku ni malo. I onda se sjetim tebe i tvoje face kad si mi spomenuo da ćeš mi peore donesti. I ja se onda ne prestajem smijati. Stričević godaj. Upao sam u neku fazu života kad je samo uvijek su smije kad imam veliko i malo. Pa je to tebi normalno. Pa ja sam počeo biti zavidan onim ljudima koji žive pod mostovima. A znaš šta te ja sad, znam ti se smiješ, znaš šta sam ja razmišljao o nekim tako čudnovatim opcijama, jebote. Pa slušaj me kad me već pitaš, hvala ti lijepa. Jebote, nekad čovjek dođe da ode u šumu. Ja sam danas, tebi, evo, znao sam da ćemo se naći, definitivno. Da. I evo, bilo mi je čast mi je, jedva, to jest sam dočekao, da ti mogu ispričati, evo samo, ja neću sada gnjaviti tebe, ja ću ti samo ispričati kako mi je izgledao jučerašnji dan, po nekakvim dekadama, satnicama, evo, znači ovako, 10 do 5 sam se probudio na posao, zatim sam, mislim da je sahrana u tijeku, je, ovo movaca se, pokoj mu duši. Da, pokoj mu duši. Slušaj me. Da. Probudio sam se u 5, jel? Da.
Evo i klasika, neke stvari sam obavio, došao sam u 6 na posao i radio sam do 2. Zatim sam krenuo na dostavu jaja, sam obavio Da. i po taru u vrtić. Zatim sam došao doma, to je bilo 3:30. Da. I onda sam nešto išao pojesti. I onda sam u 4 krenuo sa čišćenjem koka. I to je trajalo do 5:20. Onda sam išao obaviti veliku nuždu, ali na pol te nužde sam shvatio da mi u dvorište dolaze dečki jer čistimo dimnjak. Dolazi mi cijela služba. Predvodnik je naš prijatelj Ivo Mateš. Jebate, čekaj, u koliko sati je to? Odmah, čim ja, znači, počistio sam kokama, vršim veliku nuždu, ali na pola velike nužde mi Mateša ulazi u dvorište sa nekim velikim kombijom i stepenicama. Jebate, I oni i moj piljon Matija skidaju te lojtre, ja brzo prekinem veliku nuždu, izlazim van i priključujem se sanaciji dimnjaka. Jer mi je jako dimnjak nešto mi se događalo. 15 do 6, još je čišćenje dimnjaka u tijeku, u 6, dečki još nisu ni otišli, dolazi moj majstor Tomi. Dobro. Moj knaufer. Dobro. Dolazi na rad. Jebote, pa to je stvarno... S dečkima popijem piće, zapalimo i u 10:30 se rastane sa svojim knauferom i idem se tuširati. Jebote. Da, stvarno... Evo, to je to bilo jučer, ja sam čekao da ti to ispričam, mislim, gledaj, to se mora prekinuti tako nešto, jer to nije dobro. Da. To nije dobro. Jebate, baš imaš baš tempo ti je strašan. Dobro, kako ti vikend padne, imaš, ti si svaku drugu radiš, ne, kako radiš subote? Sad nisam radio, evo 3-4 za red. A nedeljom, jel si nedeljom, dobro, nedeljom imaš ritual, onaj oporavka ritual malo sa... Da, imam ritual, čuješ, ali moram pripaziti isto da i tu u tim, mislim da mi je potrebna zelena šuma. No, da. Poslušao sam te onaj dan, pričao si mi fino, da ako nešto čovjek želi da mora najprije se pobrinuti za sebe, da bude u kondiciji da može to ostvariti. Je. Znaš, i onda sam ti Stričević je obavio jedno 3-4 treninga. I moram ti reći da mi je bilo lakše. Jel ti se poboljiš? Psihički. Da. Prvo ti psiha ti osjeti odmah. Da, ja nemam fizičke probleme. Znam. Psiha ti odmah osjeti taj, a ti fizički samo postaješ dugoročno, znači kroz treninge jači i to se tek kasnije traži. Ali psiha je momentalno. I nakon kad si me ti poslao na trening, mislim poslao, savjetovao, da malo moram se pobrinuti za to, da će mi biti lakše. Nakon 3-4 treninga pojavilo se ono isto kad si mi rekao, apetit. Da je organizam tražio hranu. Da. Ja sam 2 bureka od mesa pojeo. Jebote, da, stvarno se treba čuvati. Ja ti preispitujem dosta. Ja ti dosta preispitujem koliko i pokušavam žonglirati ovu utrku za novcem i utrku za kvalitetom života. Jer mislim da su odvojeni. Kvaliteta života je jedno, visina primanja je nešto sasvim drugo. Visina primanja utječe samo do određenog iznosa na kvalitetu života, nakon toga stvarno nema utjecaja na kvalitetu života. Da. I mi koji smo skromni ljudi, odrasli u skromnim sredinama, nama ne treba prevelika primanja da bi se ta ravnoteža sustigla i mi nakon nekog vremena samo počnemo gaziti sebe, a na kvaliteti života ne dobivamo. Ovo si jako dobro ispričao. Tako da ja se zaustavim. Ovo ti je jedan od boljih govora koji si ispričao. Ja se zaustavim, nekad se zaustavim. Naprimjer, jučer sam se isto malo zaustavio. Ja se više zaustavim. Dobro, gledaj, ti imaš zanimljiv posao. Znači, tvoja ova prodaja jaja je jako zanimljivo i jako privlači. Ja jako volim kad prodam sadnice svoje lovor višnje, pa kad idem to saditi ili ljudima otpeljati, ti imaš to zadovoljstvo konstantno.
To je automatski odmah dobivaš nagradu. Znači ti čim svaki puta kako prodaješ dobivaš... Odmah sam nagrađen. Da, to ti odmah ti utječe stimulativno. Automatski ti taj svaki put, to ti ko što ovi kažu video igrica ili srećka ona, kad stružiš, odmah je nagrada. I ti dobivaš to odmah. Ti dobivaš to svaki put. Dobro kažeš. I zato je toliko zato ti, ali imaš super, po meni imaš jako dobru šemu, zato što je to psihički jako obogaćujuće, jako te natjera da ideš dalje, luči ti se dopamin, to je hormon za nagradu i ti to dobivaš konstantno. To ti inače, kladioničari idu tako, jer odmah, samo da bi, kad se klade, ovisni o klađenju, ali oni gube novce, a ti ih dobivaš. Jako si ovo dobro rekao! Ne, to je stvarno tako. Ne, stvarno je tako. Svaka ti čast. Ne, ali to je pohvalno ti to. Imaš super šemu. Imaš super šemu. Gledaj, mi nismo veliki poduzetnici, mi ne baratamo ciframa od, ne znam, stotinama tisuća kuna, ne znam šta. Treba paziti na to da se ne pređe ta neka, da se ne potrošiš svoje vrijeme uzaludno, ali ti, ja shvaćam koliko si, ja mislim da si ti u dobroj šemi, u dobroj si šemi. Čuješ, slušaj, malo mislim da me neki put, malo, znaš kaj, ne krivim ja sve sada, ni sebe ni novce. Malo nešto, mislim da između malo je život udara onako, da ti ubaci nekakvi, znaš, nešto, da se malo ipak spotakneš, kaj ja znam. Jer vidim ja, fascinantno ti je to, pazi, život je u stanju na tebe gurnut svašta. I puno obaveza planiranih i neplaniranih. Sada, sve ovisi od tebe kako ćeš ti na to reagirati. A ako ti reagiraš na krivi način, on tebe samo više u provaliju stvari. I onda ti završiš u nekoj ustanovi, u bolnici, na intenzivnoj bilo čemu, na ovoj, kako se kaže, infuziji, i onda se počneš propitkivati. Ali to je vrlo se brzo ljudima dogodi. Vrlo brzo. Znaš. I zato ja mislim da ljudi moraju raditi na kvaliteti života i da moraju imati redovne spolne odnose. Kažu da je jako bitno to. Da? Kažu da je to jako bitno. To je jako bitno. Gdje nisam jesam? Na Sakranci. Sakranci, da nisi udišao. Ne. Nemoj se pomoći. Možda po noći. Po noći jesi, da, iz Karlovca kad si išao. Prošćemo pored starih hiža. Zamislio sam si da dođemo do starog grada, Novigrada. Da. Pa možemo tamo okrenuti, pa krenuti prema nazad, ili ćemo napraviti krug, ili tak nešto, pa prelistamo novine. Uzeo sam ti novi list, a tebi kao Bad Blue Boysu da budeš svjestan da će Rijeka biti prvak. Novi list? Riječki novi list. Rijeka prvak. Uzeo sam ti riječke novine. Riječke novine ti meni kupuješ. Ovo je možda odlučujući vikend. Stričko. Ovo je važan vikend. Možda i odlučujući. Puno toga će se ovaj vikend znati. Jer gledaj, ako Rijeka, ne daj Bože, pobijedi, a to se dogoditi neće, ona bi odmakala. I onda bi se već u Rijeci stvarala neka euforija pobjednička, mi to nećemo dozvoliti. Dinamo je pobjednički klub, Dinamo ima pobjednički mentalitet, Dinamo ima gard. A ti sa riječkim listom ti možeš... Znači, nabijem te na kurac tebi riječki list. Jebeno. Ali prvenstvo je zanimljivo. Prvenstvo, od kad je Hrvatske samostalne države, ovako nije bilo zanimljivo. Po meni, ni blizu ovako zanimljivo nije bilo. Kaj je sa Livajom, počeo igrat, a? Po meni će se strga, pa ja mislim da prerano krenu. Uganuće, onak, to baš tak da, a dobro, ko zna, možda. Možda izdrži, možda jako to. Da. Šta kažeš na Brekala?
Rekao je idiot. A jebate, Rekao je Hajduku će on dobro doći, a ovaj rekao je jedan nego težak tako, on je čovjek. pa hrvatski reprezentativac. Čuješ? Meni priča o hrvatskim reprezentativcima, razumiješ ti mene? Josip rekao je čovjek Sad vidim da imaš nešto i protiv Roberta Jarnija. Robert Jarni! Robert Jarni je klaun. Pa Bruno Petković je upravo, pa kako ti možeš, daj mi, ja sad tebe pitam, daj ti sad meni reci, pazi, kako je moguće da igraš kroz karijeru, između ostalog u Betisu, Da. Juventusu Da. i Real Madridu, Dobro? igraš, napraviš jednu impresivnu karijeru, razgovaraš s nekim ljudima, Da. Bože, evo uvijek se sjetim ovog mjesta, Aha. nevjerojatno. Da. Vidiš ti, pa to je nevjerojatno. Tako, Kolika tu- cirkulacija ljudi je tu bila. To je, Još sad gledaš to s je asfalta. nevjerojatno, pa to je... Gdje? Gledaj ovo. Da. Da, gdje sam stao? Robert Jarni. Da. Mislim, ja sam stvarno mislio da taj čovjek... U biti ja sam uvijek mislio da nogometaši su Pametni. pametni. Da, to je zavod. A vidiš, nije nužno biti pametan i igrati u Real Madridu. Znači ti možeš igrati u Real Madridu iako nisi pametan. Jedno nema veze, jedno s drugim da. Ali to je jako dobro. Nema veze. Znači da još i ja mogu igrati u Real Madridu. Kuži, ali to je jako dobro, pazi, to otvara vrata mnogima. Da, ali mislim dobro, gledaj, ta psihofizička poveznica, ok, bitna je donekle, ali nije presudna. Nije Da. presudna. Pa Fizika je Bruno Petković je, mislim, Bruno Petković je njemu stvarno lijepo rekao. Da, Robert Jarni je jedan običan plav. A jebi ga, da, ali vidiš, mada dosta ljudi, sve više, mislim sve više, ali od puno ljudi ćeš čuti iste rečenice. Sam čuo iste rečenice, sam čuo od puno ljudi. Kad se ljudi dodvoravaju. Tako to, da. Kad se ljudi dodvoravaju. Robert Jarni je ovo rekao, pazi, oni se sada, znaš ono, kako se nekada, ko je veći Hrvat, sada ti je audicija ko je veći Hajduk. Aha. I ko provao i neku što jaču, Da. što jaču glupost, taj je veći Hajduk. Da. Znaš, stari moj. Svačam. Da. A Robertu Jarniju to ne treba u životu. Istinu, ja se slažem s tom. Jebem ja njemu mater. Znaš Stričević kako krasan pogled, ne mogu Striček vjerovati. moj, kaj veliš, a? Ma ovo je divno. Nije loše, a? Da. Nije loše. Ja bi mogu... Ma da, pa idemo za plavi. Da, i za mokrenje Nego jedno. kaj, I mene podsjeti na mokrenje jer ja zaboravim.